radi iz A4 empty map i dobiješ 15 emeralda. Ajde. Aha, evo, empty map. Ugro si. To je to. Ovako. Wow. Sad vezimo kuću, to je. Koja bi... Evo, Ukrali smo mapu. evo ti mapu. 3 hours later. Evo ovo. Ček. Šta je ovo? Nemanja lopo, vrip! Šta? Nemanja je živ! Sad da mu pokažem. Ajde bre, šta? Alo? Ne mogu da uništim, alo? O ne. Šta dešava? Šta je bre, ovo je***te? Pa ne znam šta je. Ja sam Nemanja, kralj trešanja! Jo, šta priča ovaj kralj trešanja? Jo. Ja sam kralj! Šta? Šta je ovo? Nešto? Šta je ovo? Trešnjezi, šta je ovo? Trešnjene nešto? Toliko malih. Ne, šta je ovo? A, se čuju čudno. Jako. Nešto, evo ga crtić. Trtić. Šta, dugme. Dugme. A, beži! Što ti nisi normalno? Da ga zarobimo u prdekanu. Viš ti to? Aha. Aj sad. Kako ga teleportujemo? Kako ti ono teleportuješ? I sve je izmenio, sve, svaka trava je postala. Evo je prdekana, kako sad? To je teži problem. Moram da ga povučem za uvijek. Ajde. Šta znam? Ajde, idi povuci ga. Ajde ti pouzire, udarit će me nogom kao konj. Lano si ga uhvatio za uvo i doveo ga u prdekanu. Evo ga, kralj trešanja u prdekanu. Evo ti kralju, ne možeš da dođeš, tu je sad zabranjen pristup. Evo ga, kralj trešanja. Ćao kralju, više nisi kralj, sad si prdež. Možeš ti da nam ispričaš plan? Ne naš, opet je naš, nego da velim. Tvoj plan. Moj plan? Kako misliš moj plan? Pa tvoj plan, kako si ti sve uspeo od početka do kraja? Zašto ti hoćeš da uništiš planetu? Pa to je druga priča, ali mogu nešto da ti kažem. Ako se pitaš zašto ovako pričam, suvo mi je grlo, nemam vode. Pa nema veze. Ja sam imao neku svoju planetu, bila je puna trešanja, znaš kak je lijepa bila. Ja Justinu se za jezik da sam pričao, joj. Ovo je bolestan. Ma nisam, čuti da ti ispričam. Čujem se ko stari deda. Ja, ljudi. Dobro, ljudi. Bila je jedna planeta, puna trešanja, to je moja planeta bila. Moja najbolja planeta. Zato što je moja. I onda je najbolja. Razumiješ? Dobro. Dobro ako razumiješ onda. Šta se onda desilo? Onda sam ja odlučio da je moja planeta najbolja i da samo ona treba postati moja planeta i da ona zauvijek ostane moja planeta. Da nema nijedna druga planeta. Zato što ovdje nema trešanja, samo tvoje ima. Zato sam odlučio da uništavam planete. Vi ste zadnja planeta. Ja sam postao veštac, vještica, kako hoćeš. Šta? Pa ja, Đole bre, to ona veštica što je bacala magije. Što sam je ja zarobio. Ovo sa drvetom. Da.
Pa ima logike, onda kad se ga ja... Nije ništa jasno, stani. Znači, Pa kakva veštica, ona se drvetom, šta? on, da, ne ona. On je došao u našu planetu, onu staru, Dođe od sklonu. pretvorio se, šta? Pa nema ovdje više! Ma sklonio zadnji put kad su ga napali od ozdo. To je zvučno pogrešno. Ajde, pa spaćemo godinu. Znači, on je veštica koju sam ja zarobio, ja sam njemu pomogao da napravi invaziju na našu planetu. Aha. Znači, on je veštica, ja sam njega zarobio, onda je bilo one zime, pa onda Mnogo zima sereš. i trešnje na Šta kraju tu čeka? i eksplodiralo. Ja ne mogu da verujem. Ja, blik, Vi ste predanja planeta. Ostale su još dve. Još ova, još neka i još moja. Pa dobro, Pa dobro. pa dobro. A čija je ovo predekana? Od velikog čarobnjaka jednog, Koga? velikog čarobnjaka jednog. Osveti Ljudi, se! ostavite like, ostavite like. Ostavite video. Ostavite like, subscribe i obavezno ostavite like, subscribe, da ne zaboravim da treba ostavite like i subscribe. Ima, I naravno ostavite like i subscribe.